Roman Umro sam u petak Nenada Gugla, Čačanina koji predaje srpski jezik i književnost u Trećoj beogradskoj gimnaziji, predstavljen je u svečanoj sali Skupštine grada. I kao što je za sve u životu potreban proces, tako je i u pisanju neophodan proces sazrevanja i postepenog rasta, tako da je tek treći roman ovog mladog pisca ugledao svetlost dana. Naziv romana je veoma neobičan. Naslov je vrlo optimističan, jer ovu rečenicu ne može da izgovori neko koji je umro. To bi mogao da izgovori živ čovek, umro sam u petak, a onda ta smrt predstavlja jednu metaforu. Naravno, čitalac će pokušati da otkrije o kakvoj se metafori radi. Druga mogućnost jeste da to izgovara čovek koji je zaista umro, ali ako to može da izgovori, izgovara sa onog drugog sveta, to je dobra vez, znači da ima života posle smrti. Zašto tema smrti? Zapravo, smrt nam pomaže da sačuvamo pravi pogled na život. Gledajući na smrt kao pozitivnu stvar, Gugl je naveo činjenicu da kada su rimski imperatori i osvajači ulazili u grad gde ih je dočekivalo 20-30 hiljada ljudi, svaki od velikih vojskovođa imao je kraj sebe roba, koji mu je šaputao memento mori, to jest seti se smrti, kako on sam ne bi pomislio da je besmrtan. Dakle, sećanje na smrt je, navodi Gugl, dobra stvar. Kada čovjek izgubi svoje putokaze u životu, uvek treba da se seti svoje smrti. Recimo, zamislite da ćete moći prisustvovati vašoj sahrani i zamislite da nekoliko vama bitnih ljudi treba nešto da kaže o vama. Šta biste voleli da o vama kaže, recimo vaš roditelj, vaš partner, vaše dete ili vaš kolega? Upravo je to vaš ustav života. Dakle, smrt nam zaista pomaže da mi nekako razgrnemo neke dimne zavese i iluzije koje postoje u ovome svetu i životu. Knjiga Umro sam u petak Nenada Gugla pokreće univerzalna pitanja o ljudskoj prirodi, o potencijalu koji kao ljudi krijemo u sebi. To je snažna priča o čovekovoj sposobnosti da zlo u sebi i oko sebe preobrazi u dobro, da pad iskoristi kao odskočnu dasku, da u smrti vidi odgovornost da se što bolje živi. Snažno, nadahnuto, interesantno. Roman Umro sam u petak čita se u dahu i pokreće preispitivanje u svakom čitaocu. Duhovnost kao sve prožimajuća jedinica života daje se kao mogućnost izbora u potpuno haotičnom veku tehnologije i apsolutnog onečovečenja. Ljudsko biće je višeslojno. Mi nemamo samo telo. Mi imamo i emocije, imamo i racio, naravno imamo i telo, ali imamo i duh. Duh kao jedan veoma bitan deo u čovekovoj prirodi pronalazi svoj izražaj najčešće kroz religiju, mada i kroz druge vrste duhovnosti. Tako da u savremenom svetu i tekako ima mesta za duhovnost. Naravno, ona jeste uspavana, ali baš zato postoji taj prostor i postoji potreba da se govori o toj duhovnosti, jer kad se ona probudi kod čoveka, rezultati su zaista sjajni. Roman sadrži nešto tradicionalno, ali i postmodernističko, te je žanrovski, reklo bi se, neuokviren. Ima elemente trilera, filozofsko-psihološkog romana, sa nezaobilaznom temom ljubavi, ali pre svega roman pokušava da kroz interesantne i dinamične događaje, pokrete i intrige dođe do iskristalisanja sistema vrednosti kod čoveka.